sam ti bio pozvao prostitutku u stan. Ja! Snimit, slušaj, izbacim taj klip. Taj klip za sat vremena skupio oko 400.000 pregleda i dobijem ti 30.000 subscribera na tom klipu jednom. Ja ti taj klip izbacim na YouTube i živio sam ti bio u Beogradu. Ta riba mene zove na telefon da znaš, sutra ima da te sačeka taj ispred zgrade. Misliš da sam ti ja ovdje kao neka riba za zajebavanje, ti ćeš tako se ponaša sa mnom, ja mislim zajebancija, znaš, ispuštim slušalicu. Ujutru se budim, kao idem ja da jedem, nebitno izlazim ispred zgrade, okrećem se levo, neki lik 2 metra. Ja tad došao do milijuna subscribera, neki lik 2 metra tu stoji. Ja ovako gledam, brate, i rekao, sigurno, ne bi on stojao tu bez veze, još ja nešto povezao, još sam bio dete. Mislim, nisam bio dete, to je bilo predegojno, ali sam bio isto kao malo dete. Ja ti se, slušaj ovo, ja ti izlazim, okrećem se levo, lik 2 metra. Okrećem se desno, još jedan lik. To su valjda ti likovi što su držali nju. Aha. Ja ti se tu ukinjam, brate, ono, ustro se i vraćam se u stan dole, zaključavam se, rekao šta ću. I zovem jednog druga, Ćofija, da dođe po mene, ja ti se spakujem iz tog stana. Ćofi ga spasu, sve sveđu pa izvaka. Ostanem ti ključeve u stanu, rekao ja, da se bijem s tim ljudima, neću, naš, šta da se ja bijem, šta će lik da mi uredi, da me izbode, da mi šta radi, nemam pojma šta će da mi radi, znaš. Da. Ja da zovem ovu ribu, ona još gore, još ja bih, kad sam se ja njoj javio na telefon. Ja rekao opušteno, kao to je klip za YouTube, ovo ono, ona tu mene krene da psuje, ja rekao, ma mrš bre, ispustim slušalicu, ja nisam teo poslije da je zovem. I na kraju ti, ja izađem iz tog stana, slušaj ovo, izađem ti iz tog stana, uzmem taksi, uletim u taksi, s ovim drugarom što mi je pomogao, uletim u taksi, zaboravio sam i bio stvari u tom stanu, bio sam zaboravio 5-6 duksa, na brzinu sam izašao da me neko ne smara i preselim se u drugi stan. Samo zbog tog klipa, zbog te postavice. Koji život lik vodi, jebem ti život. Šokam.